Jedno popodne proveli smo sa Stanijom Dobrojević u njenom stanu. Pričali smo o raznim temama, a između ostalog priznala nam je kako se osjećala dok je bila u braku, zbog čega je raskinula prethodnu vezu, kao i kojoj dolazi u goste. Njenu priču bez filtera slušamo u nastavku. Gledalci, moja gošća u današnjoj emisiji Bez filtera je Stanija Dobrojević. Stanija, ćao i dobro mi došla u emisiju. Bolje te našla, u stvari dobro mi došla. Smo ovde gosti sada kod tebe, zato što smo došli ovde u rumu kod tebe u stan. Ti si ga nedavno i renovirala po svom ukusu, pa me zanima da li više voliš da budeš sama ili ovako da zoveš goste kod sebe. Kako organizuješ vreme u svom stanu? U stanu volim da budem sama, meni ovde dolazi uglavnom samo mama, brat i možda eto par najbližih ljudi. Stan je onako urađen baš za ženski je. Sve je belo, sve je onako, često brat dođe i kaže, ja kako si uradila ovaj stan, kao u nekom salonu, uopšte ne mogu da se opustim. On voli, ono dođe da digne noge, uzme telefon, ja kažem, nema toga ovde. Tako da uglavnom volim da ovde imam svoj mir, tu mi je Pablo, posle ćete da ga vidite i nekako najviše volim kad uđem u svoj dom i da mi da mir kad dođem iz haosa nekog i iz obaveza, da. Da li stižeš i da kuvaš? Ovde ćemo sada imati priliku i da vidimo nešto što ćeš nam napraviti. Ti ćeš mi reći sada šta si smislila. Kuhinja je maksimalno opremljena. Mene su toliko i moji za useljenje, toliko opremili sa kuhinjom da ja treba da budem vrhunska domaćica, ali ne stižem ja toliko da budem u kuhinji. Uglavnom ono što pravim je zdravo i brzinski, ono, više sam instant domaćica. Reci mi, Sanija, pošto je naziv ove emisije Bez filtera, da li koristiš filtere i Photoshop na svom Instagram nalogu? Naravno. Kako je tvoje mišljenje o tome? Naravno, ja ne znam ko to u današnje vrijeme ne koristi. Bilo bi zaista licemerno kažem da ne koristim. Čak i najsavršeniju fotografiju ja malo provučem, ulepšam, posvetlim, makar nešto moram da joj uradim. Mislim da mi je to više ono već pa profesionalna deformacija. Devojke treba da znaju da je Instagram ipak jedna onako ulepšana stvarnost i da nije to sve tako kako izgleda, pošto se utiče na te mlade generacije devojčice, da misle da moraju da su savršene, da moraju da su prelepe, da moraju da izgledaju kao neko taj savršen sa te fotografije. Evo i moja možda fotografija na Instagramu mora da znaju da je to od ne znam koliko fotografija najbolja koja je ispala u momentu kad sam možda baš onako i srećna i taj neki najlepši moment, a ima momenata u životu kad imamo neke padove, da se ne osjećamo najbolje, kad imamo, ne izgledamo najlepše, tako da treba da znaju da nije to stvarnost. Ali je okej poigrati se s tim kad već imamo sve te aplikacije. Tako je. Da li si nekada nekoga upoznala preko društvenih mreža? Na koji način ti upoznaš ljude? Nisam sebi dozvoljavala da se upuštam u to jer sam smatrala da možda mogu da imam neki kiks i uvek sam se vodila s tim da muškarca upoznam uživo, nebitno gde, da li je na treningu, da li je na nekom događaju, ali sam se vodila s tim da nekog upoznam uživo. Međutim, u poslednje vreme desilo se da sam baš nekog u stvari upoznala preko, eto, tako, nije baš društvena mreža, ali tako neki kontakti. I kako je to prošlo? Pa prvo smo kao ostvarili kontakt i onda smo tek otišli na kafu. Aha. Ništa, pa mislim, ja znam u glavi, mislim, ja sam sam već zrela devojka. Znala ko je ta osoba? Da, znala sam. Preko prijatelja da će bio neko proveren, po znacima navoda je. Pa gle, nikad niko ne može da bude 100% proveren. Dobro. Koliko puta, ja uvek kažem, Srbija je mala, ovde je lako doći do informacija ko je, šta je, čime se znaš. Moraš sve da proveriš, mora se, zato što ja sam imala kiksove i bila sam u situaciji, ne znam, da budem u vezi sa dečkom i onda posle iz medija saznam da ima verenicu. Mislim, ako se sećaš pre 10 godina, neću više da pominjem imena, ali dešavale su mi se tako neke te situacije gde sam morala onako težim putem da naučim da i te kako sad vodim računa, koga upoznajem, iz koje porodice, čime se bavi, da izbegavam neke stvari što ne želim u svom životu, tako da. Ali ovo bilo je jako zanimljivo i bilo je lepo. Dečko je skroz na mesto. Da. Znači, možemo da očekujemo da će možda biti nešto izbiljnije ili? A, dobro to.
mi, Stanija, da li si zadovoljna onim gde si sada? Kada se vratiš možda negde u neke ranije godine, da li si ostvarila sve ono što si zamišljala da ćeš postići? Pa ljudi moraju da znaju da sam ja imala možda taj neki kratak brak sa 23-24 godine. Ja mislim da si imala 24-25 godina. Kako došlo do toga? Koliko ste se zabavljali? Mi smo zajedno radili, bili smo dve godine najbolji prijatelji, išli smo na treninge zajedno, iz tog prijateljstva rodila se ljubav, imali smo brak koji je trajao eto, neke dve godine i imali smo stan pored okeana, onako kao mali penthouse. Kupili smo, ne znam, skup auto, zato što ono i njemu je to bio cilj i meni. Znaš, i onda sa 25 godina sam bila u fazonu, okej, to je to. Znači, samo je još trebalo da dođu deca i kao, to je to. Ja sam se osjećala prazno i dosadno. Ne znam kako da vam objasnim. Ja sam to jednostavno presekla i tad sam došla u Srbiju. Postoje te neke stepenice u mom životu koje sam ja prolazila, ali sam se kroz sve to osjećala lepo. Jedino momenti iz detinjstva ranijeg, to gubitak oca, zna se da je bio političar, izgubio je život za zemlju Srbiju. Taj period je onako bio bolan, mučan i samo kad je prošlo. Ali sve kasnije dalje, borba u životu je bila jako slatka. Ne znam kako da ti objasnim. Nema ništa lepše kad se sam boriš i uspeš, nešto stvoriš. I onda i kad napraviš neki uspeh, ti želiš da ideš dalje, da stvoriš dalje. Kako si ti rešavala neke emotivne probleme koje si imala? Na koji način si pronalazila snagu i motivaciju da ideš dalje? Pa, dosta sam je patila. Iskreno, ja ne znam ko raskine dugu vezu, a istinski voli, ne pati, svaka mu čast. Uvek, makar evo i posljednji raskid gde sam svesno donela odluku da to prekinem, izađem iz tog odnosa zbog tih nekih svojih, što sam shvatila da možda mi to ne odgovara. Ali isto treba neki vremenski period da prođe, da budem sama, da jednostavno se odvikneš od te osobe s kojom si živeo, ne znam, 3 godine, ustajao, jeo zajedno, trenirao, bukvalno se vežeš, postaneš deo te osobe. Tako da, ranije godine, ako sam bila mlađa, mnogo sam patila. Ja sam mislila, moja prva veza od 5 godina kad smo raskinuli, ja sam mislila da ću ja da umrem. Mislila sam da stvarno se umire od ljubavi i ono 6 mjeseci, svaki dan ja mislim da sam kući, ono, dođem kući iz škole, gledam u plafon i mislim kako ćemo se pomiriti, tako da... Svaki sljedeći raskid bio lakši ili ne? Ne, svaki voliš, je bio težak. Svaki je bio na svoj način negde iste težine, jer... Da bi opet voleo, moraš da se prepustiš. Nema ono, sad si bio povređen, u sljedećem odnosu bit ćeš pametniji pa ćeš da kalkulišeš, što nema toga. Ako želiš stvarno da budeš voljen i da voliš, moraš da pustiš srce i da se prepustiš. Ja jesam tip ove. Mislim, stvarno je bilo ljubavi u životu. Moja prva veza, ne znam, 5 godina, druga 3 godine, pa 6 godina. Evo, posljednje ova 3 godine. Bilo je ljubavi u mom životu. Jedino još nije se desilo to da odlučim da imam, porodicu. I sad već se to onako, svi već, koliko imaš godina, kad ćeš više, kad će beba, kad će polako ljudi. Kao zakasnit ćeš, ako kad zakasnim, evo, usvojit ću dete ako treba. Ali sve, neka budem primer da može i da se produži mladost i da na kraju opet sve dođe na svoje, zato što ne mora uopšte da se žuri. Kao posle fakulteta moraš odmah da se udaš li decu. Neko ko to bira je u redu, podržavam. Ali ima nas ljudi koji gledamo život na drugačiji način. Ja ne živim ono po kalupima, drugačija sam i po nekim drugačijim principima živim, ali ljubav je u suštini ista i raskidi su, da, uglavnom bolni rastanci, da. A šta je ono što nije funkcionisalo u svim tim vezama koje si sada navela? Da li si došla do nekog zaključka zašto ni jedan od tih svih nije bio za tebe pravi? Pa dok sam, evo, do 30. nisam nikad uopšte žela da razmišljam o udaji deci. Bila sam u dugoj vezi, volim, ali kad, i veritba mi je okej, ali kad dođe to kao da se mi venčamo i da treba da dođu deca, ja sam to nekako gledala. Tu je kraj mog života, kao to je zatvor i kraj je svega, neću moći da ostvarim sve ono što sam žela i da putujem i u ovoj karijeri, sve ovo sam ja negdje ipak želela i ostvarila sam sad. E sad, posljednja veza, kad sam prvi put se osjećala da sam se smirila i da sam spremna za porodicu, bile su neke druge stvari koje nisu funkcionisale jer sam ja bila ta koja je dominantnija, finansijski moćnija i nekako sam ja vukla celu tu priču i
možda sam se u nekom momentu kad se pričalo o deci uplašila života, jer sam bila u fazonu, ok, ako ja sad budem trudna, ja treba da se slikam, da sam trudna, ja pravim stan, ja idem u Ameriku, on šta on radi? Ja sam rekla ćao. Eto, tako je bilo. Reci mi, Stanija, kakvi su ti budući planovi, na čemu trenutno radiš? Stigla je nova kolekcija Stanija Organic tih sportskih kompletića u raznim bojama. Moram da kažem da su naši u Srbiji ipak najkvalitetniji. Postoje slične stvari, ali kad pipnete, materijali ovaj zaista mekan, onako kao čara, prelepi su materijali i boje. Tako da ja sve to ovih dana treba da islikam i snimam da se uradi i promocija. Imam samo dve nedelje da sve to pozavršam, još plus to neke druge obaveze. I onda da u miru se spakujem i da je malo da odmorim Ameriku. Da. Znači, imaš dosta posla sada. Imam. Imaš dosta posla. Da. E, možemo sada da probamo Stanija? Naravno, nadam se da nije toplo. Oti. Živeli. Živeli. Hvala ti najlepše, Stanije, na izdvojenom vremenu i na gostovanju u našoj emisiji. Nadam se da se vidimo ponovo nekom drugom prilikom. Dobrodošli ste uvek. Hvala puno. Prijetno.